Slonce se smešlja kod mati. Po Šeškovcima je zatim počelo da se zucka kako između Jane za lokalnog veterinara i Slavice, žene našeg komšije Drage, ima nečega. Moram priznati da mi nije bilo sasvim jasno o čemu se tu radilo, ali znam da nam je poslije toga sve krenulo nizbrdo. Kaj je Slavica? Nikaj, kad ćeš Jane iz mene da uzmeš u obradu? Prosim? Kitara mojega srca, poletje za me je ljubav. Slavim te, drago, Slavim. Umlatio je. Ali, reci, brate, znaš kako se kaže? Muž me ne voli dok me ne tuče. Iako me nisu baš mnogo zanimale priče besposličara koje su cijeli dan provodili ispred mamine predavnice, izgleda da je u njim ovog puta bilo nečega. Jer od trenutka kada je Slavica u prilično lošem stanju prevezena u zdravstvenu stanicu, stvari su naglo počele da se ubrzavaju. I šta joj je? Ženske stvari, a? A nije bolesnije. Nego? Nego vara me. Sa veterinarom. Sa Janezom te vara. Priznala mi jutros. Cijele noći sam je ispitivao. Znaš šta, drago, najvažnije je da nije nešto na plućima ili ne daj Bože. Ovako žena malo skrenula s puta, pa vratit će se. Oće, vraga. Posle onoga što sam joj noćas uradio, neće sigurno. Govori! Zabila sa Slovenci! Pa nemoj da lažeš! Ne ljepši od mene. Nije. Ne možda fini? Nije. A je li jebe bolje od mene? Ne. To je sredstav. Drago.